svoje molimo ti se usliši i pomiluj. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Spasi Bože, svjatješago patrijarha našego Irineja. Amin. Spasi Bože, sveti hramova i sve one koji sa verom i pobožnošću učinio da su tri mladići Danilo hranjeni semenjem u Vavilonu bili svetli onima koji lepo spremiš ovaj spomen vrše i daj im da se naslađuju večnim dobara tvojih. Molitva prečiste vladičice naše Bogorodice, čiji spomen vršimo i svi sveti tvojih,